mišljenje, o Bože, gospodore. Ali da nije odabrala Anu kao drugaricu i da je na zadnju, s mnogim ljudima ne bi ušla u konflikt. Pa bi. Ne bi. Ne bi. Pa ja ne nju izabrala. Šta bre, namen, ti si lud, ti si lud. Pa ti je jebao majku! Ti si lud. Teba, ja sam na ovoj poziciji neutralan. Nisam za crnom stolom. Tebe, Ana, nazvao pre 5 dana najstrašnom pičkom, ločiću nekom, sve najgore. Ja ustojim nešto. A sad rekao sve dobro. Pekaj. E, alo, gadi mi se od vaše rigaštine, od vaše potrošnje. Pa koga si ti sve napušio? Jeste! Pa pričamo! Pa ja stojim za toga! Pa ja stojim za toga! Da. Opet ću da ti kažem, puši kurac i ti meni. Hvala. Pa i ti meni kažeš. Idemo dalje, hvala i tebe. Ne mogu ja Zorice ovdje. Ne, Bože. Kao odnosti Marka, Zorica, Marko je žrtva. Pokaži se nam zube, Mićo. Okej, pokaži zube. Pa gde ja budem žrtva, ti si lupo. Dobro se znaš što si rekli. Ana, tebi ti nju prije 5 dana. Ali dobro se zna. Kakve to ne zima. A sami naš meni Milošu. Mićo, ne možemo da... Kako je kaži za sad ima s tim što? Ako je tako zvučalo, ja ni od koga nikada nisam pravio žrtvu. Nemojte molim vas. Vrlo dobro znam šta radim. Ma meni smešno, ljudi. Pa kako je žrtva? Evo, ja ću da samo izađem i da pozdravim i da kažem, Miki mi jednu reku, kaže, ne daj Bože da ovdje realityu nemaju šta da ti nametnu, tek onda si najebao. Što se mene lično tiče, ne pričamo, i sad je to atak sa svih strana. Iskreno da ti kažem, Filipe, tebi lično, negdje smatram svoj ulazak greškom, kako god, velikom. Jednostavno, mislim da ovo je moj maksimum. Ne zbog dešanja, ja nemam ni jedan problem ovdje realityu, ti to vrlo dobro vidiš. Tako da ću i gledati i nastojati u nekom narednom periodu da vidim da izađem. A što se tiče ovoga, sve sam ti objasnio. Pozdravio bi Dušicu, decu, porodicu Vuković, Darka, mog brata Belog i kumove. Ali ovo je zanimljivo što si rekao. Sad ćete vidjeti se jednu situaciju u životu koja mi se duboko urezala. Kad sam došao na jedno mjesto, malo neobično, gdje me čovjek pitao, šta ti nisi uradio da si došao ovdje? Ja kažem, ali ja znam da je to kliše ovdje na ovom mjestu, ali stvarno nisam kriv, nisam zaista ništa radio. I on mi kaže, a stariji jedan čovjek, Mangu, 60-ta godina je tada imao, nikad neću zaboraviti to što... E toga se trebaš i ovdje u životu bojati, onoga što nisi uradio. Jel onoga što uradiš, naravno. I za to si spreman da odgovaraš, za to si spreman normalno. Da stojiš i da nađeš negdje opravdanje. Normalno. A ono što ti se nametne da nisi uradio. E to mene boli, Filipe, upravo to mene i rekao. Mene najgore izaziva. A to mi je čovjek koji je 10 godina kojeg poštujem. To ja mene nisam, jebe ceo život. Morao bi sad da ti pričam i da zauzimam vrijeme da sam ja u 5 dana i da se nešto pravdam. E sad ti kažem otvoreno pred narodom, pred svima, smatram greškom. Ako o to, kome jebe? Ali taj čovjek mi je rekao, prizad kaže, ne daj Bože da ovdje, što sam ti ponovio. E to je sad ono čime se sad drugi vode da nešto znaš nameću. Hvala ti što si mi dao vreme i to. Stare, znači, nisam žrtva. Ja žrtva! Ja ću da umrem od sve. Majkima, ja budu od sebe. Miča je zaboravio Zorice da ja nisam sad trenutno sa crnim stolom u radio emisiji sam... Ma tebi svaka čast gađaš u mestu, brate. I realno gledajući, ja se sa mnogim stvarima ko Ana radi ili od ovog ulaska, i to sam rekao u raspravi s njom, s mnogim stvarima se ne slažem. S mnogim stvarima što radiš ti ili ovo ili onaj, ne slažem i rješavam to. Ali ja ne mogu biti nerealan i reći da zbog tvog izbora prijateljice i zbog tvog stajanja u Zanu, to se spontano mnoge... desilo. Mnoge stvari, u mnoge konflikte ti ulaziš. Ja sam svjesna toga, ali šta da radiš? Ko što ja radi veze s Aleksandrom ili Aleksandra radi veze sa mnom, sa mnogim ljudima, uđe u konflikt ili se ne drži. Pa i Mikica ima problem što se druži normalno sa Mićom. Meni je normalno da se mi druže, ali ima problem. Znači, ovdje je tako. Ali ovo je za mene jebeno dobra psihološka igra u kojoj ću ja, ako trebam, uvek doći da učestvujem. Ja volim ovo i ne zanima me kuda. Šta je samo problem? On meni kaže, on meni kaže, vidi, ovaj ludak, meni kaže. Kaže, šta mi rekao? Ličiš na Milića Vukašinovića, kaže, meni čast na takvu legendu. Ja njemu kažem trudan miš. Vidi, to nisu uvrede, to je peckanje i ja mogu u nedogled tako. Dobro, samo ovo da ti kažem. Znaš šta će da se desi, a to bi ti trebalo da znaš. Šta? Prvi udar... Prve, to kao na tebe, tako ispada, ali ajde, moramo da se tako... Pa jes, da tako, okay, da, evo, neka bude ja prvi udar na tebe. Je zbog Ane. I dalje to traje. To će da splasne onog trenutka kada se Ana bude u realityu osamostalila. Pa će ja joj želim da prevazit će sve muke.
onda će ta neprirodno odjedanput druženje tebe i Ane, veruj mi, možda grešim, evo, možda, da ne bude sad da ne želim da se družite. Ajde, Vidovika Zorka, ajde. Da, to će nekako da, da se razvodnji. O, ovaj filozofi... Za razliku od nas, koji se dugo poznajemo, evo, Miće ja, i Mikica, na primjer. Koliko ti znaš Mikicu? Kažem, za razliku Mikicu, ne Mikicu, znam ovde. Ti Miće znaš. I da, da ostanemo u tom čuvenom klanu samo kao istomišljenici. Pa naravno, ostanite. A mislim da vi nećete, polako se to već dešava ja u tom mislim, gornjem. Ja mislim da će ovo prijateljstvo nastaviti napolju. Daj Bože, okej, okay, da ne misli kako da, da ne želim. Kako meni ništa neće desi. Značiti da li ćeš ti da Filipe, se družiš ili ne. Filipe, evo, može tvoja devojka... Ti si, nju, ti si njoj ispašće na kraju, da si ti njoj se našla kao što jesi. U najgorim mogućim situacijama, Ana već, već sada drugačije razmišlja kao i Zvezdan, već su rekli jedno drugome šta su imali, polako to dobija neke svoje razmere, to će da bude sve bolje i bolje sa, sa naravno oscilacijama, dobro, i... bit će tu ovoga i onoga, i... ali ti ćeš tu na kraju, negde ćeš da vidiš, kao neki višak ćeš da budiš. Pa ako. Ne, samo, samo da ti kažem. Samo nek njoj bude dobro. Tako, e, dobro. Ja pričam s njom i ona se isplače. Pričam o nekim drugim temama. Jednostavno, isprazni dušu, ja sam Zorica tu. Zorica je ušla bezuvjetno u to druženje. Tako je. I ostaće do kraja. A na njoj je, samo nek njoj bude dobro. Nek bude dobro i Zvezdan Slavnić. Nek bude dobro i Anđela Đuričić. Nek bude, svi nek budu dobro. Čoveče, aman, ovo se završava. Našli smo se gde smo se našli. Svako ima pravo. Evo, Filipe, izvini, Ivane. S Aleksandrom, totalno si imao krivo mišljenje. Ja sam bila toj devojci i prijatelj kada je najteže bilo. Nisam se kačila. Ja sam rekao da sam tu pogrešio što se tiče nje i tebe pa, vidi, za neke stvari. Vreme čudo sve pokaže. I kad si mi ti govorila da su neke stvari ovakve, ja ih nisam... Pa jebi ga. Zato ja kažem, bolje onaj ko nama ovde treba... I može da sudi je narod, jer on sve tako, vidi. I ima pravo i on bi, kako god. Imaju bolju, kako bi jeste, ti rekao, jeste, razumiješ? Jeste, jeste. I narod neka sudi kako hoće, ali ne treba mi ovde zato da mi se mnogo, koljemo. Mnogo puta i kad ste i ti, Ana, u pitanju, mnoge stvari ne znamo, ili pričate negdje sa strane, normalno. Razumiješ? Mi donosimo sud na osnovu onoga što negdje vidimo iznesen, ili čujemo. Za tako stolom. Je, upravo ja sam stolom. To njoj rekla, ali vidi Filipe, ko sam ja, niti mi pada na pamet, niti sam, niti ću. Da ja utičem na Anu da bilo što kaže iz njenog života, reći će ili neće kad ona hoće. A znaš šta je poenta? Kad Ana izne... Evo ti, pravo. Malo pre rekla jednu rečenicu za koju se uopšte ne slažem, ali mislim da ne bi trebalo sad to da potegnemo, da ne bi došlo do nekih problema. Koju? Mislim, verbalnih problema. Pa neću sad da kažem. Kaži, ali, evo, evo, ali hoću ovo tebi da kažem. Kada Ana, ovo što Filip kaže... Ti sve znaš šta ona priča, jel ste 24 sata? Ne znam sve, dobro, ma koja 24 sata? Nemoj me uvek prekidati, ja tebi ne reči nisam... Ispravljam. Slušaj šta govorim. Slušam. Dakle, kada Ana i ti pričate, a mi to čujemo ostali za stolom, nama je to ova reakcija odmah na, na nešto što novo čujemo i mi iznosimo svoje mišljenje. Pa da, pa nadam, to je potpuno normalno šta... Zato smo se otprilike i podelili. S tim što ti na ono... Što Ana kaže, nikada nemaš ni jednog trenutka, nisi bar za sada, dobro. Pokazala da se sa nečim kod nje ne slažeš. Ili tu prećutiš, ti je samo braniš kad treba da je braniš. Kada Ana izgovori nešto što, se što možda po svim standardima nije okej, ti se ne oglašavaš. Ivane, ti sediš i ću... Pa, a ko ja sam ja u njenom životu da isto, ženu evo, ispravljam ti, i savjeze? A ne, onda ni... Ud. A sta čekaj, ti, ja si, to ne radim. Ti si komentator. Pa neću da komentarišem zato što nemam pa, pravo. Znači nećeš. Pa ne mogu da komentarišem kakvine teme ako će žena da kaže reći će ko sam kako ja. Ješ, kako ko sam ja u njihovom sačekaj, životu. Ne, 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 sačekaj. To je nepristojno, ja nemam pravo. Kakvina tema je sve što se dešava oko njih troje. Dobro. Za Anđelu i za Zvezdana ništa, si imala nisam, konkretne komentare. Dva puta. Ja ne tražim nijekoga kao peca i neca da se neko vređa. Ali ja sam vređa, dva puta ustala da komentarišem ne, klip. Ne. Klip. Evo, evo reći ću. Znaš šta se malo pre nije, šta, nikako se da, ne slaže. Joj, filozof, Ana je malo pre rekla u radiju, pošto je ona optužila Zvezdana i rekla da je on kockar. On je njen muž bio. Sačekaj, Zorice, partner, nisam završio. Rekla je on je kockar. Nakon toga je rekla da, ona, da je ona išla sa njim da kocka. Ne, da kocka, da mu pravi društvo. A što sa ti ispravljaš mene? Zato što mi je rekla da... Rekla je kocka, rekla je da igrala samo, da je kockala za manje
količine... Ne kockala na sitno... Zorice, sačekaj da kažem. Nijednom ti upao u reč nisam. Sačekaj. Sada pokazuješ da već imaš potrebu da je u startu braniš. Pa čuti onda. Evo čuti. Da je kockala sa manjim količinama. Dve stvari se tu ne slažem sa Anom. Ona verovatno će da ima objašnjenje za ovo, ali pre nego što mi da objašnjenje ako bude htela, ona će da mi, vrlo moguće da će mi kaže sram te bilo, ali nema veze. E to je problem kod Ane Ćurčić. E ovako, prva stvar s kojom se ne slažem, nema opravdanja za osobu koja sa kockarom ide i kocka sa njim, kraj priče. To je tvoje mogu mišljenje. To da evo sad ću da ti odmah demantujem i da ti objasnim. Nije to moje mišljenje. Misliš da je greška što je rekla? Naravno. Kockala sam za malu količinu. Bolje da nije ni to. Tako je, bolje da nije rekla uopšte za manju količinu, ali ni to je ne bi opravdalo. Evo reću ti. A što ja meni? Sam pusti me. Peti put te molim da me pustiš. Šesti ja sam put. Čutao 45 minuta. Šesti put. Reč ni jednu nisam progovorio. Izvolite, šesti put. E, hvala ti puno. Molim. E, vi sad si bezobrazno. Nisam. Pa onda ću ti. Ovako, ja sam pio. Moja Jelena kap alkohola u životu nije popila. Da li je trebala dok sam ja pio da ide sa mnom da pije da mi pravi dušu da to bude olakšanje? Nije to isto. Kocka je... Apsolutno isto. Nije to isto. Je bolest zavisnosti. Ne. Potpuno isto. Druga stvar, to sam je prekjuče rekao ili juče, ne sjećam se. Pitao sam je konkretno, da li misliš, da li je jedan od tvojih neuspeha u životu, Ana, to što nisi, to što ti se nije dopadalo kod Zvezdana, što to nekako nisi uspela da iskoreniš? Ona je rekla, mislim da ne. Donekle sam saglasan sa tim, ali s druge strane isto mislim da žena koja uspe na fin i normalan način sa primesama toga kako to treba da se radi, a ne radi se sigurno tako što ide s njim i kocka ili da Jelena ide sa mnom i da pijem mi tako ne bi pomogla. To je tvoje mišljenje. Ja mislim... Pa ne, nije Filipovo, jer ga ja pričam. Normalno da je moje mišljenje. Pričaš, pa naravno. To ti kažem. Da. I sad, ako ti imaš drugačije mišljenje od ovoga, to je ono što ali sam ti malo preko. Ali ne zanima me. To onda, ne, moraš da bude, pokazuješ moram? Da nisi objektivan. Što da li moram, misliš da žena koja kocka sa muškarcem, je li to dobro za njega? Čoveče, pa nismo čuli za drugu stranu, nismo čuli ništa konkretno, ni ako budu želili o svom životu da iznose nešto, onda možemo da komentarišemo. Bežiš od konkretnog pitanja, ma ja ne bežim ni od čega. Da, ali ja, Zorice, nisam ti odužit neku temu, a upravo zato sam i pitao Anu, zato što su mi neke stvari bile onako zanimljive, a malo kontradiktorne. To je pravo i njeno da odgovori. Zorice, da li misliš da si pijanac ako piješ svaki dan? Nebitno da li piješ vino ili pivo. Yes. Da li popiješ gajbu ili sedam. Da li si kockar? Jesi, ja to znam, bio sam na lečenju, čovječe. To je prvo pravilo bre koje ti kažem. Nema, Ana Ćurčić nije kockar. To zasigurno zato znam. Zato što je jela za malu količinu novca. Ne, ne. Ne, ne zbog toga. To oni najbolje znaju. Kako su išli i kako su kockar. Ma druže, nema. Ja sam ja bio, spolja, ja sam bio u ustanovi da te to uče. Moje da se ne zavaravaš time da kažeš da si malo... Ja sam sam sebi govorio, ja ne pijem puno. Ljudi koji su stručni, koji su medicinu završili, su, se ja trude da ti... Da ljudi se zavaravaju pa za ruletom. Naravno da se zavaravaju. Naravno da se zavaravaju. Ja sam naučila ovdje da igram blackjack. Iz zabave. Evo, ja sam rulet, ali... Ne, ja igram napolju, ne mogu da kažem da nisam. Jo, kockam ne. Ja. To, odmah si kockar. Ovo što je on rekao, apsolutno je tačno, jer to tvrdim. To zna i Ana Ćurčić, priča s njom. Evo, vraćamo se na piće. Svi koji popiju, po medicini, po knjigama, ne po Ivanu Marinkoviću, koji popiju više od ne znam koje količine, smatraju se alkoholičarima. Čim neku normu prelazi. Evo ovako, a slušaj da... Ali ja nisam bacio akcenat na ovo da je Ana kockar. To mi je manje bitno. Evo, ako me pitaš, možda i nije. Ona vjerojatno ima neki razlog koji će reći, to je i rekla u radiju malo pre. Absolutno. Kao neću da pričam. Zato to me užasno nekad nervira, neću, ne sačekaj. Mi. Ne znamo. Evo, neka nije kockar. Po standardima jeste. Po lečilištu jeste. Jer i od toga se tamo leči isto. Od kocke, tabletomanije i alkohola. Ne želim da pričam pa, o tome. Pa, ti ne želiš, ja ne. Želim. Ali, bitno je, meni je bitnija stvar koju je rekla. Da li, voleo bi da mi objasni kako je na taj način htjela da mu pomogne. To me zanima. Meni je moja Jelena ne uslovila, rekla mi je, i nije mi rekla, slušaj, majmune, sad želiš da se lečiš, nego mi je rekla ovako, zbog tebe i zbog nas, mislim. I to onako u par navrata, fino i polako. Ne da me je maltretirala, nego mi je rekla, mislim da treba da ideš da se lečiš zbog sebe, zbog svoje budućnosti, zbog dece i zbog naše budućnosti. Mislim da treba da ideš da se... Sve to, individualno. Bežao sam od toga, rekao sam, dok sam pio, rekao sam, ne treba mi. Ne, neću. Da, Ivane, nemoj, sad ovismo, ves, ti jebemo mater, idemo dalje. Ne, ti čekaj. Si pričao, nemoj ti, ja tebe nisam... Pa stani, još jedna zanimljiva stvar između mog i Aninog današnjeg razgovora u radiju koja je bila rečena... Ali mi je poenta da mi je
usadila to, nije išla sa mnom i pila. Zato se vraćam na ono, mislim da nije dobro to što je radila i išla sa njim. Neka ona objasni šta je time htjela postigne, ona, ako me tačno, demantuje, ona ne, super. Ne, mi, oni nek pričaju šta hoće, ja ne želim da se mešam da li je tačno ili nije, oni će reći kad budu htjeli, ako budu htjeli. Ovdje nauči blackjack, misle ljudi napolju da se ja kockam, da razvijam. Ne, ja hoću da objasnim kao ti si objasnio Jelenu i tebe. Ja sam objasnio zato što sam bio u tom problemu. Znači, kad izađem napolje... Za tebe niko nije rekao to. Nisi kockar, nisi pijanac. Ne, znači... Sve drugo jesi. Ludo, džubre jesam, luda jesam, pa evo ja kažem. Najgora jesam, evo ja kažem. Svi ste vi fini i dobri, ali u kurcu. Evo, to se odmah vređaš. Druga stvar, ma ne vrećam se, odgovaram. Znači, ljudi sude po koricama, suštinu, niko ne zna osim njih dvoje. Smatram, ne znam, Ivane, zato što je nepristojno da se ja tu mešam i da tražim od nekog ako Ana... Ko je rekao da se ne mešamo se ni mi? Malo objašnjavam ti. Rekao ti, Mikica, malo pre. Ali nisam rekao da se vi mešate, ja sad pričam o mešanju. Što oni kažu, što priča, na to se nadovezujemo. Tako je. Naravno, slažem se, oni imaju pravo jer ne znaju. Ide, izlazi. A ja ne mogu da tražim od žene, ako mi bilo šta kaže... Ti nameće niko te, nemoj da pričaš ono što ti niko nije nametno, Zorice, bre. Evo, sad se pravdaš ničim izlazio. Znamo da ne tražiš, znamo to. Ne zanima me. Znamo. Ona kad oseti moment da isprazni dušu, da li da plače, da li da... I to znamo, ne treba ti da nam... Znamo to. Ja saslušam. I to je sve. Znamo, mi pričamo onome. Jedno pravo i za te. I ja da iskoristim priliku da pozdravimo Jelenu, Beki, moje obe, moje šmekire, moju familiju, sestru, naravno Lenu. Sve vas volim puno, ja često ne pozdravljam, nekako me blam to da koristim, ali volim vas sve i hvala na pozivu. Ja se pozdravim, uglavnom, ostaću do kraja sa Anom, šta god da god i ovo što Ivan rekao. Ja ne mislim da će se to desiti, jer on nije takav čovjek, smatram i dalje da je dobar čovjek, a sve i da se desi, opet, neće mi biti žao ako sam jedno minimum doprinjela da žena ozdravi ovdje i da se suoči sa nekim stvarima. Razumiš, kao čovjek. Zorice, i hvala ti to... što si potegao temu. No. Doktor si za ove stvari. Želim ti sve najbolje, tebi Aleksandri i družimo. Hvala ti puno, izvinjavam Zorice, se mami tvojoj, izletelo mi je, nikad više nema neću. Ćao. Nema hvala ti. Hvala i Zorici, Ivanu, i Mikici, Mići, Miljanu, svima koji su bili raspoloženi da sudjeluju u ovoj temi. Drago mi je da eto, su svi rekli, negdje iznijeli svoje mišljenje, pa kako god to zvučalo, negdje i rekao sam, narod je tu da odluči, negdje imaju bolju uvid u sve nego mi, nažalost, koji smo ovdje na terenu, ali nekad nije nužno da neko iz gledališta, mislim da ima puno bolju percepciju i iz neke te perspektive, da se puno bolje vide stvari nego što ih mi odavde možemo vidjeti. A i uvijek je opće poznato da se negdje vani i na društvenim mrežama vodi veći reality nego ovdje, tako da kako i ljubitelji reality, a tako i gledaoci i stalni i ovi kampanjski površni i na mrežama i ovdje i ondje, će donesti pravi suda, pogotovo oni ozbiljni glasači i naše podrške, fanovi, antifanovi i svi ljubitelji koji prate reality, da će točno se nekako iskristalizirati svaka slika od svakog od nas i svakog odnosa, tako i o svemu ovom što smo pričali. Tako da mi smo jedan kotač koji se vrti u prazno, a neko drugi odlučuje kad će se zaustaviti i na koje mjesto. Molio bi sad, dok ide ova pjesma, da mi se pridruži ovdje blizu radija Boki, da me režija prati ono što pričam sa Bokijem. Shvatit ćete zašto. Moj sljedeći gost će biti Marko Kaskader, da malo nakon ovih nekih ozbiljnijih teme popričamo sa ljubavnim savjetnikom, zaljubljenim kaskaderom, o njoj, o šahu, o mnogim stvarima. Tako da idemo na sljedeću pjesmu i vidimo se ubrzo.